Kamerna sala muzičke škole magistra Ljubinka Lazića u Vojki bila je puna zadovoljnih slušalaca koji su uživali u sviranju Bojane Sovilj, pijaniskinje iz Nove Pazove. U nešto više od sat vremena izvedene su sonate Beethovena i Griga. Ovaj program je deo njenog magistarskog rada. Ovo je moj lični izbor, a jeste deo mog magistarskog ispita. Tako da je to, inače za taj magistarski ispit pripremam još jednu sonatu koja nije ušla večeras u ovaj program. To je Dmitri Kabalevski, a inače program je slobodan po svom sopstvenom izboru, po svojom onako nekom ukusu sam ja to odabrala, eto. To je neka naša, pa kako da kaže, priprema, pošto u budućnosti planiramo neke audicije u inostranstvu i tako dalje. I ovo nam je jedna vrsta oskočna priprema, daska, oskočna da. Daska, tako je, tako da u svakom slučaju dobro nam dođe da prosiramo pred publikom bilo gde, tu u početku, ovo nam je prvi ovakav nastup i baš smo se dogovorili da to bude u Vojki, inače ja ovde radim. Kao gost na koncertu je nastupila i njena koleginica Jasmina Josifović sa delima Baha, Skrjabina, Rahmanjinova i Satija i koja planira da se okuša na usavršavanju u Norveškoj. Ovaj program nešto što je prijemni ispit sad trenutno u Norveškoj koji pripremam za master studije tamo, tako da je program prilagođen, ali u smislu samo minutaže i nekih drugih uslova, u smislu stilskih epoha, različitih stilskih epoha, a sve ostalo je opet moj samostalni izbor kao i Bojanin. Kako se obe bave pedagoškim radom, kažu da im nedostaju češći koncertni nastupi. Mnogo mi je to nedostajalo i zaista te kad sam se ponovo vratila, kad sam krenula da vežbam, kad sam krenula da sviram, u stvari sam shvatila koliko mi to prija, koliko mi je nedostajalo, tako da zaista to je nešto što mi je baš falilo. Da, tako je. Mislim da generalno to fali svima u Srbiji, da stvarno imamo veliki problem svi mi koji nismo do te mere afirmisani da možemo stvarno da sviramo na velikim scenama, tako da za nas i ovakva vrsta sviranja i u manjim školama i u većim i na pijaninima i na velikim klavirima koncertni stvarno predstavlja veliko zadovoljstvo i potrebu, što vi kažete, to je nešto što nam stvarno jako nedostaje. Pre izvođenja svake kompozicije, publika je imala čast da dobije kreativno objašnjenje šta će slušati, što je dodatno približilo delo publici i načinilo koncert posebnim.